Dobro nam došli, ne pamti kad sam se ovoliko obradovao nečijem pozivu. Ja vas nešto slabo čujem. Samo čekajte, ne smete da prekidate vezu. Samo utišajte TV i slušajte nas preko slušalice. Aha, u redu. Izvolite. Da vas prvo pozdravim sve i gledalce. Hvala. Da vam kažem, moj favorit je ove sezone bio Stanislav Krofak. Stanislav. Hvala. I zbog toga imam želju, prosto sam morala. Šta, da uplatite treninge kod njega ili? Molim? Reku, koju želju imate, da uplatite treninge kod njega ili? Neče. Kažite, koja vam je želja bila? Ništa, ajde, vi meni postite samo da se obratim Stanislavu Krofaku. Izvolite, izvolite, slušam vas. Jer zaista želim, prosto ne znam kako bi oprostilo sebi, a da ne priuštim sebi zadovoljstvo da mu se obratim. Izvolite. Mislim, ja sam počela da gledam listu od kako je on ušao. Nekako mi je skrenuo pažnju na sebe. I moje mišljenje je da od kako je reality počeo do sedmice nije ušao superiorni učesnik od njega u reality. Mislim, niko nije idealan sad da ne bude da ja preterujem, naravno da i on ima svoje mane, ali kad bi mu tražila manu, morala bi baš onako da razmišljam, baš da razmišljam da bi mu našla manu, razumete? A vrlina ima toliko da ja sam prosto fascinirana njegovim likom i delom. Pazite, prvo me fascinirala činjenica da je on tako mlad došao sa sela, bez čak i srednjeg obrazovanja, u veliki grad, da je uspeo toliko koliko je uspeo i činjenica da je pozvao roditelje svoje, obezbedio im uslove da dođu oni u grad. Mislim, to je zaista retkost. Ja kao roditelj to posebno razumem koliko je to veliko. Drugo, to je čovjek koji ima blistavi um, koji je jako dobar čovjek, koji je dobar sin, koji je dobar prijatelj, koji je kulturan, koji je skroman, vredan, koji ima zdrave navike, koji je talentovan za biznis, koji je jako ambiciozan, koji je odličan preduzetnik, koji ima viziju, ima cilj, super procenjuje ljude, fantastičnu logiku. Da je on... A kako, gospođo, onda nije Mion uspeo da proceni na taj način i da predvidi šta će mu se desiti? Reći ću na kraju. Aha, dobro. On je taj koji ume i da radi i da mu živa. Što je zaista onako za desetku. Razumete? Onda ima i to samopoštovanje, ima i samopouzdanje. Postigao je za 4 mjeseca toliko veliki uspjeh koji ostali učesnici nisu uspjeli za ne znam koliko sezona. Znači 5 mjeseca, 4 mjeseca, prvi put došao u reality. Sad on ima mane. Upravo mislim da je njegova mana jedna, ja sam mu našla samo tu jednu manu, a to je da nekako ne ume, ima loše izbore žena. Definitivno, iz nekog razloga su mu izbore... Gospođo, izvinite, moramo da vas prekinemo u ovom trenutku, idemo kratko na reklame, ostanite na liniji.